Da li Brisel želi da Srbija nastavi svoj put ka punopravnom članstvu u Evropsku uniju? Ako je tako, u poglavlje 35 neće ući svih 11 tačaka iz evropskog plana o normalizaciji odnosa sa Kosovom. Ako se to ipak desi, da li bi to bio dokaz da Evropska unija ne želi Srbiju ili je možda ohrabruje da nastavi sa svojom takozvanom nezavisnom i neutralnom politikom i da odustane od Evropske unije jer to većina građana želi, tako kažu navodno istraživanja. Jer samo tako će se na Zapadnom Balkanu obezbediti mir i stabilnost kao i put Kosova ka članstvu u NATO-u. Samo ako Srbija odluči da ide putem iz 90. godina. Evo ovim pitanjima i još mnogim drugim razgovaramo sa Vojislavom Šešeljom. Koja su to druga, molim te, kaže na početku? Oko kojih se dogovorimo? Pa smo se dogovorili oko nekih. Dobro, pričat ćemo o monarhiji. Niste se dogovorili ni oko jedno. Vojislav Šešelj, predsednik još uvek Srpske radikalne stranke. E sad, za početak, Vojislave, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Tebi je teško naći sagovornika. Nemamo mi običaj da imamo samo jednog gosta. I probali smo nekoliko njih da bi emisija bila dinamičnija, da bi došlo do razmene mišljenja i polemike. Međutim, neće ljudi. E sad, pošto je nama stalo da emisija bude dinamična, ja tebi imam da učinim jedan predlog. Ako se ti slažeš, da ne bi bio sam gost na dva voditelja, da ja sednem tu, pa nek Milorad vodi, a da ja i ti eventualno malo razmenimo mišljenja o... Pa ja se slažem, a da bi još bolje bilo da ti sedneš negde ispod stola. Ma, nisam toliko. Ja se slažeš ili se ne slažem? Slažem se. Ali ajde da pokušamo. Nego, ima druga jedna stvar. Ajde, kaži koja. On je mene juče zvao da učestvujem u vašoj emisiji i da razgovaramo o monarhiji. Ja sam zakleti antimonarhista i republikanac, a on je monarhista. I trebalo je na tu temu da ukrstimo mače. Pa evo, možemo da ukrstimo. Pa možemo. Što se tiče ovog prvog pitanja, ono je relativno lako. Prva dva su bile, inače, Ostojićeva pitanja. Doći ćemo do monarhije. Ali moramo da... Poste idu ona koja sam ja pripremio. A koja tako da to? Se zna. O, vidjet ćete, ima na razne aktualne teme. Čekaj, da raspravimo pitanje monarhije. Ajde da raspravimo. Ajde, ako produžite emisiju do 12, mogu na sve ostale teme. Ali hoću ovo pitanje s njim. Ovo. Oko monarhije. Ajde, raspravimo. Da, ajmo, raspravimo prvo ovo. Hoće li da uđe... Hoćemo to da raspravimo. Neće Srbija nikada postati članica Evropske unije iz više razloga. Prvo, to što neće srpski narod. Da bi se ušlo u Evropsku uniju, treba održati referendum. To su pravila. Na referendumu to će da pukne. Nema tog Vučića koji će ubediti narod da treba da se pristupi Evropskoj uniji. To je moje duboko uverenje. Iako se on još zalaže za Evropsku uniju, ali se nadam da neće još dugo. A kako neće srpski? Neće se još dugo zalaga za Evropsku uniju. Neće se još dugo on? Pa mislim da neće kad vidi šta mu sve tamo rade, kad to sve sagleda, kad popiše šta su mu sve do sad radili, šta rade Srbiji, šta ćemo mi u Evropskoj uniji? Da budemo još više ponižavani tamo. Ja lično mislim da većina građana koji izlaze na izbore glasa za članstvo Srbije u Evropskoj uniji, glasajući za stranke kojima je to politički program. Sada trenutno po meni ima 200, nemoj da me prekidaš, čekaj završim. Samo vi razgovarajte slobodno. Ja mislim da ste već završio. 200 poslanika ima koji su za članstvo u Evropskoj uniji. E, znaš koliko znači tvoje mišljenje? Tvoje mišljenje otprilike znači koliko mišljenje Čedomira Stojkovića, Boška Jakšića ili onog Aleksandra Odžića, što mu je nekog pretka Odža pravio, pa on dobio prezime Odžić. Malo pre su pomenuti oni. E, toliko znači tvoje mišljenje u srpskoj javnosti. Tvoje mišljenje znači nebitno. Nebitno je. Što me zoveš onda u emisiju? Zato sam ja tebe zove ili ti mene? Ja tebe. Ja vama dižem ovde šer.
diže vam rejting emisija. Dobro. I sve dok je to tako, znači narod želi mene da sluša, a tebe baš i ne želi, Ostojić. Ali sam je predložio... Ja sam rekao koliko znači njegovo mišljenje. Sam je predložio, vi ste pristali. Čekaj, dobro, mišljenje... Ja sam pristao. Nisam odavno tebe video, još si bio bolestan i... A koliko tvoje mišljenje znači? Moje mišljenje znači veoma mnogo. Što vole da ga čuju, ali neće da glasaju. Vole da ga glasaju, jer sam dosadio, omatorio sam. Vratimo se mi, znači budućnost Srbije svakako u Evropskoj uniji. Ali moje mišljenje mnogo znači. Dobro. Dobro, odgovori i ti na to isto pitanje, pa da krenemo dalje. Na koje isto pitanje? Znači, šta će se desiti ako to ipak bude i ako do toga o čemu si malo pregovorio se ipak desi? Ja mislim da će to da bude u poglavlju 35. Ovaj evropski plan, znači špansko-grčki plan, s kojim se slažu i Francuska i Nemačka. Srbija neće odustati od Evropske unije, jer bi to bila katastrofa za zemlju i to bi bio put nacionalne izdaje. Da, oni koji su protiv Evropske unije... Zabranjeno smejanje kad je nešto tako dokonito. Tebi je sve dozvoljeno. Put nacionalne izdaje je odustajanje Evropske unije, zato što to znači izolaciju Srbije. Mada oni koji ne vole Srbiju u okruženju i u Evropi, vi voleli da Srbija putem Šešelja krene, Šešeljevih ideja, jer bi time završena bila priča sa Kosovom, završena priča sa regionom. Što se mojih ideja tiče, ja čekam da Kozaci projezde Banatom. I sve će moje ideje biti ostvarene. Sve. Meni kažu, ovi jedni iz Banata videše, juče ujutru videli su jednog kozaka, ali samo jedan je došao. Jel samo jedan došao? Jeste, nešto... Evo, krči se put. Nešto to... Krči se put do Banata. Rusi nešto slabo na... Polako, polako. Jel dolaze do... Evo drhti celi zapad, što su Rusi slabi. Celi zapad drhti. Evo sad kažu... Rusija hoće celu Evropu da zauzme, ma neće, šta će Evropa... Znači, srpski neprijatelji žele da Srbija odustane od Evropske unije da bi završili svoje antisrpske poslove, pre svega oko Kosova. To je suština. Dakle, možemo iz toga da zaključimo... Prvo, nikad nas neće primiti u Evropsku uniju dok se Srbija ne odrekne Kosova i Metohije, dok ne prihvati... Ona ga se odrekla 99. Prvo, nije ga se odrekla. Kako kad? Nije ga se odrekla. Ti si bio protiv toga. Ja sam bio protiv toga, ali nije to bilo potpuno odricanje od Kosova. To je bilo predaja Kosova u nadležnost Ujedinjenih nacija. Ali ja ni tada nisam imao poverenje Ujedinjene nacije. I zato sam bio protiv. I onda je Milošević doveo Vuka Draškovića i njegovu poslaničku grupu da to izglasa u Narodnoj skupštini, da se prihvati Ahtisarije plan. Dobro. Tako je bilo, to je istina. Tako je, ti si prizivao kopnenu intervenciju. Ja je nisam prizivao, do nje ne bi uopšte došlo. Pa nisu smeli. I sad znamo da nisu smeli. Pa normalno. Nisu smeli. Čačkali su malo oko Mađarske, Orban se suprostavio, nije dao i prestali su da čačkaju. I sad znamo da nikako ne bi došlo kopnene intervencije, možda bi bombardovanje trajalo još 15 dana, najviše mesec dana, i onda bi moralo da prestane. Evropa više nije mogla da trpi bombardovanje. Da. Uzemila se javnost u evropskim zemljama. Dakle, kada je NATO, kad je NATO bio na... A čekaj si, hoćeš da preuzmeš ulogu voditelja? Ne, pa kažem svoje mišljenje. Izvoli, malo, završi svoje mišljenje. Kad je NATO bio u problemu 90. godina, Savet bezbednosti mu je poverio prvu borbenu akciju da bombarduje položaje Republike Srpske. Kaži da izvrši 95. agresiju na SRJ. Savet bezbednosti to nije povedio. Savet bezbednosti je rekao NATO-u da bombarduje položaj. To nije tačno. A onda su mladići vojnici i ruske vojnike zavezivali za bandere. Ruski vojnici nisu vezivani, nije tačno. Nemoj da pričaš, Vojislave. Nije tačno. Pa ne znaš. Ja mislim da su francuski, ja mislim da su i britanski. Skoro svi su vezivani, ali ruski nisu. Ruski su vezivani. Hoću da ti pošaljem na WhatsApp kad završimo. Šta da mi pošalješ? Pa kako vezuje mladić je vojnik ruskog vojnika i suje. Dakle, drugi put kad je NATO bio u problemu, iskoristio je Miloševića 99. da obnovi, uslovno rečeno, svoj značaj i ulogu. Treći put kad je bio u problemu, iskoristio je Putina da faktički se proširi i na Švedsku i na Finsku. Ja i ti smo bili u Hit-Tvitu, ako se sjećaš, 27. februara prošle godine, kad sam ti rekao
sada će Švedska i Finska ući u NATO munjevito, ti si rekao nikada, nikada. Bila sam u pravu. Finska je izgubila pravo na postojanje ulaskom u NATO. Do 2030. Finska više kao država neće postojati. Ajde, ti si specifičan... Kao što neće ni Litvanija, ni Letonija, ni Estonija. Ti si specifičan... One su izgubile pravo na postojanje. Dobro, dobro, dobro. Njima je darovana od strane Rusije nezavisnost. Dobro, dobro. Stalin je darovao nezavisnost Finskoj. Finsku je Rusija oslobodila 1809. godine od švedske okupacije, koja je trajala dugo, dugo. I imala je specijalni status u okviru Ruske imperije. Imala je jednog od svojih vojskovođa, ruski, carski generala, koji je posle postao diktator Finske. Kako mu ono beše ime? Dobrojević, ne znaš, nisi nikad ni znao. Ajmo, poštovani gosti, ajmo mi da skrenemo. Bio sam u pravu da će... Pa ništa nisi bio u pravu. Sve sam bio u pravu. Ali ti si svakako jedna specifična politička ličnost, jer, na primjer, nikad nisam čuo da postoje četnici, što ti za sebe smatraš da jesi, republikanci. Kako nisi? Zato što ništa ne znaš, to je problem. Tvoje znanje na nivou Čedomira Stojkovića i Aleksandra Odžića. Pa eto tu donekle i Boška Jakšića. Kako je? Prvo, predsednik republikanske stranke Kraljevine Jugoslavije, Dragiša Vasić, je bio predsednik Dražnog nacionalnog komiteta. Dragiša Vasić, jesi čuo za njega? Čuo sam za njega. Ruskog agenta, ali nema... Ruskog agenta. Ti misliš da je i Draža bio ruski agent. Samo ti pričaj te gluposti tako. Ne mislim, ne mislim. Dragiša Vasić je bio predsednik republikanske stranke. Živko Topalović, isto nije bio monarhista. Bio predsednik demokratske, ma nije bio. Potpredsednik socijalističke internacionale i predsednik onog kongresa u Selma. Pa kako može socijalistička internacionala da bude monarhistička? A šta je Španija? Pa niko normalan u Srbiji u današnje vreme ne može biti monarhista. Dobro, ti si staljinista, četnik, republikanac i... Možeš ti sada pričaš gluposti i dobro. Sad ti ispaljuješ, izvini što koristim tu rest, kao da govoriš lider stranke, kao iz bivših vremena, član Građanskog saveza, LDP-a i tako da... Bio ko Čede i Jovanovića tamo. Jel ne ceniš Staljina? Staljina cenim kao pobednika u Drugom svjetskom ratu. Jesi li republikanac? Jesam. Jesi li četnik? Jesam. Možete vas dvojice razgovarati i dalje, ali molim vas. Što si protiv monarhije? Protiv monarhije... Rekao ti je na početku emisiju. Slušaj malo emisiju. Ajde ja sad govorim, malo njega zaustavljaj da mi ne upada u reč. Izvolite. Prvo, niko normalan danas u Srbiji nije za monarhiju. To je rekao na početku. Samo ludaci su za monarhiju. Drugo, monarhija i republika, odnosno monarhija i demokratija, su kontradikcijo i nadjekto. Znaš ti šta je kontradikcijo i nadjekto? Znam. Ne znaš, Vesi? Jesi prava studirao? Ne, ekonomiju, ali smo imali pravo. Znamo mi novinari. Imali ste pravo. Ne verujem da si to naučio. Da ti pojednostavim. Znam, bre, čoveče. Kontradikcijo i nadjekto je kontradikcija u samoj suštini pojma. Kao kad se kaže okruglo pa na čoši. Dobro. Ne može biti. Ima danas zemalja koje su u osnovi demokratske, a imaju monarhiju. Ali to je demokratija sa defektom. Jer demokratija podrazumeva da su svakom građaninu pod istim uslovom dostupne sve državne funkcije. Pa i funkcija šefa države. Nema nasleđivanja državnih funkcija u demokratiji. Demokratija kroz celi 19. vek je bila sinonim za republiku. Naravno, imali smo one aristokratske republike iz srednjeg veka, uoči novog veka, pa malo i novom veku. Dubrovnik i Venecija su bile aristokratske republike. Ajmo u 21. vek. Ne, ajmo u 21. vek. U 20. veku nijedna zemlja u kojoj je ukinuta monarhija do Drugog svjetskog rata monarhiju nije obnavljala. Eto, sad si dobio sve odgovore u vezi sa monarhijom. Jesi ti voditelj ili šta? Ja sam voditelj i molite da pređemo što kažeš na 21. Ne, ne. Još imam da kažem neke stvari o tome. Pusti ga da kaže pa da kažem ja. Rumunija je nešto pokušavala, pa su vratili prestolonaslednika, pa su ga htjeli za predsjednika vlade ili za ministra. Pa i Bugarska je htjela, vratila je
ovog cara Simeona koji je proglašen za cara kad je imao 5-6 godina, kad mu je Hitler otrov oca, jer otac nije hteo da uđe u rat protiv Sovjetskog saveza. Boris. Nigde nije obnovljena. On može da kaže jeste u Španiji. Nije. U Španiji je ukinuta republika pobedom Franka i obnovljena monarhija. Ali Franko nije dozvoljavao ustoličenje kralja dok je on bio živ, on je hteo da bude svemoćni kaudiljo. I u testamentu je ostavio da ga nasleđuje Juan Carlos. Dakle, nije obnavljana. Ni jedna država koja se otarasla monarhije nije palo na pamet da obnavlja. Dobro, idemo. Srbija je postala republika tek 90. godine. Komunistička država ne može biti republika. Oni su se lažno predstavljali da su republika. A to nije republika kad nije bilo demokratskih izbora, demokratske skupštine. Nije bilo slobode glasa, nije bilo slobode što... Nije ništa bilo. Dobro, što vraćamo se kao sadašnja Kina. Vraćamo se, gospodine Ostojiću, sad te tako oslovio. Osporavaš Kini da je republika. Vraćamo se u 21. vek. Pa ajde da se vratimo. Vraćamo se na današnje probleme. Kina je republika specifičnog tipa. Komunistička diktatura. Nije komunistička diktatura. Nemojte to razgovarati, molim vas, posle emisije. Čekaj, molim te. Hoću da vam postavim ova pitanja vezana za Kosovo i Metohiju. Nisam završio sa monarhijom. Ajde. Prvo, mi nikada nismo imali demokratskog monarha. Nijednog. Nijednog. Karađorđe nije bio monarh. On je bio vožd, ratni vožd. Ajmo u Evropu, 21. vek, Danska, Holandija. Pa pusti to. Ubio je Karađorđa. Karađorđe je ubio oca i brata. I Narodna skupština je onda prihvatila za knjaza kad je Miloš protera Mihajla. Ali ne dugo. Toma Vučić Perišić je njega proterao. U 21. vek, Vojislave. Čekaj, bre, dok se dođe do 21. veka. Da kažem da nikad nismo imali demokratiju. Dobro, dobro. Moramo da pojavljaju. Čekaj, je li ovo prevarantska neka firma? Ti si me doveo danas da govorim o monarhiji. Je li to bilo dogovoreno? Što si to rekao? Ali danas, danas, kažeš, niko normalan nije za monarhiju. Drugo, ko je ukinuo monarhiju? Komunisti. Nije istina. Kralj Aleksandar je prvo ukinuo kraljevinu Srbiju. I on je proglasio kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenaca bez odluke Narodne skupštine Kraljevine Srbije. Posle Prvog svetskog rata ta skupština nikad nije sazivana. Iako je imala žive poslanike kojima je trajao mandat dok traje rat. Gospodine Šešelj, složit ćete se da to dosta znamo i da ne napravimo sad... Ne znate dosta, ne znate. Ovo ne znate nikako. Pa on kaže da su komunisti u kojoj monarhiju. Pa jeste, on kad čuje reč komunista, znam da je vrlo reaguje čudno. I onda, šta je uradio kralj Aleksandar kad je ukinuo Srbiju? Onda su sazvani izbori za Ustavotvornu skupštinu. On je bio regent, pa kad je umreo kralj, Narodna skupština ga je proglasila za kralja. Ali on nikad nije miropomazan. Tako je. Nikad nije krunisan. On je bio kralj samo dok traje Vidovdanski ustav. A on je sam ukinuo taj ustav i ukinuo je kralja u državi. Dobro. On više nije mogao biti kralj. On se lažno predstavljao kao kralj posle toga. Najnaprednije države, samo da završimo. Najnaprednije države u Evropi su parlamentarne monarhije. Ma kako da ne? Britanija, Norveška, Švedska, Danska. Kad mi Srbi postanemo Šveđani, Norvežani i Danci. Najgore republike, najzločinačkije republike u 20. veku su bile Hitlerova Nemačka i Staljinova. Staljinov, Sovjetski savez, obe su bile republike. Kako je Hitlerova bila republika? Pa svakako nije. Pa on je ukinuo republiku, bre. Dakle, ja sam... On je referendumom postao Führer nemačkog naroda. Bez ograničenja trajanja mandata. Kakva je to republika? Ja jesam monarhista, ali smatram da je Vojislav u pravu kad kaže... Sačekaj. Pa neću, hoću da pređe, gubimo minutažu. Čekaj, mogu ja nešto da kažem? Ja neću otići dok ovo pitanje ne razrešimo do kraja. Dakle, slažem se s njim da većina građana zbog komunističkog nasljeđa ne bi, kao što je on, jel tako? Ja sam komunističko nasljeđe, a ti si... Kad si ti bio pod komunističkim režimom? I sad sam ja komunističko nasljeđe, a ti si demokrata. Slažem se sa njim, pa ti si...
specifičan i po tome što si od titoiste postao staljinista. Obično su bili prvo staljinisti pa titoisti. Da. Slažem se s njim da većina građana to ne bi prihvatila. Zbog toga sam ja za jedno međurešenje, a to je da se predsednik Srbije bira u Skupštini, a ne na izborima. Jer predsednik Republike koga bira Skupština, kao što je to u Nemačkoj, u Mađarskoj, u takvim nekim zemljama, takva republika je mnogo bliža parlamentarnoj monarhiji kakve postoje u Evropi. Zato što ne može svaki građanin da se kandiduje za kralja. Ne. To je defekt demokratije. Dakle, zato što takav predsednik, kao što je nemački predsednik, kao što je mađarska predsednica, grčki predsednik, koga bira parlament, a ne narod, njegova pozicija je mnogo bliža evropskom monarhu u Švedskoj, Danskoj, Skandinaviji. Eto, završio si. Dakle, sad idemo. Kad je ukinuo ustav, ukinuo je sebe kao kralja, Aleksandar. I dalje. Onda je neki doneo oktroisani ustav. Oktroisani ustav nije ustav u pravom smislu reči. To kao ovaj iz 2007. Ovo, dva dana i dve noći i to. Ljudi, ajmo da pričamo malo o ovim važnim temama. Narodna skupština, pa je narod prihvatio na referendum. Vrlo je važna tema. Jeste važna, ali pričamo 15 minuta. Hoću da rasturim jednog istaknutog monarhistu. Gledaoci nek odluče da ste tome uspeli ili ojste. Čekaj malo. Kralj Petar II. Nije bio kralj. Njega je vojna hunta proglasila za kralja. Čak su lažno tamo doveli nekog oficira, poručnika da pročita proglas u njegovo ime, da on imao pojma o tom proglasu. On nikad nije krunisan, nikad nije miropomazan. Po čemu je kralj? Ni po čemu. To ste već rekli. Čega može biti pretendent Aleksandar? Kog prestola? Jugoslovenskog. Pa ne može ni jugoslovenskog, a kamoli srpskog. Pa tog je bio. Pa njegov deda je ukinuo kraljevinu Srbiju. Da bi napravio veću državu. Da bi dobio veću državu. I opet je ukinuo sobstvenu funkciju kralja. Ali da se vratimo mi u sadašnjost. U sadašnjost se vraćamo, gospodine Šešelj. Koliko je ozbiljan monarhistički pokret? Pa nemoj stalno da postavljaš pitanje, onda isprovocira sagovornika da ti odgovori. Eto, neozbiljan. Molim te, ja postavljam pitanje. Idemo na Kosovo i Metohiju. Gospodine Šešelj. Jesmo li ovo do kraja završili sa monarhijom? Jesmo se složili da... Jesi ti kapitulirao po tom pitanju? Sam srpski rekao da komunističko nasleđe ne dozvoljava uvođenje monarhije, obnovu monarhije. Pamet srpskog naroda neće monarhiju. Kako god, kompromis je da se predsjednik bira u parlamentu. Doneo sam ti jednu poslasticu na tu temu. Čekaj, nisi čuo, nisam. Pošto ja sad pišem studiju o monarhiji i monarhizmu, doneo sam ti podatke o 7 najpoznatijih ludih vladara. Samo da te pitam nešto, molim te. Dajte mu to posle emisije, molim. Čekaj, moram ovo da kažem. Sad čekaj, a jel te malo, nije blam... zbog toga što je POKS ušao u Skupštinu, a ti nisi. POKS je na drugi neki način ušao u Skupštinu. Možemo celu emisiju tome prosvetiti. Pa možemo... Nije te znači blam. Pa nije. Pa čekaj, što bi bilo blam što je Nestorovića grupa ušla u Skupštinu. Pa nije on monarhista. Pa nije monarhista, ali postoji jedan deo naroda koji se lepi za njegov... Čekaj, on je bio u SPO. Moguće da jeste. Deo naroda se lepi za njegove ideje da zemlja nije okrugla, za njegove ideje antivakserske, za razne druge stvari. Ja sam svestan da postoji taj sloj naroda. Kome nikad nisam hteo da povlađujem. Da postoje četnici, republikanci, ima raznih. Pa postojali su u Drugom svjetskom ratu. Pa čekaj, što si nedokazan tako? Šta je Dragiša Vasić? Misliš da je postao iznenada monarhista u ratu? Nego šta je bio monarhista? Pa gde je bio monarhista? I Živko Topalović je bio spreman da pogine za republiku. Ostojiću, rešio si izgleda da iskoristiš priliku da kažeš neke stvari koje ne možeš da pitaš ostale goste. Molim te, prekidam ovu diskusiju. Ja mogu svakako. Nemoj, čekaj. Sedam najpoznatiji ljudi. Evo, obećavam to da ćemo da kažemo na kraj. Na kraju, nema ni na kraju, kažete gotovo. Ne, polako. Hoću da malo pričamo o Kosovu i Metohiji, o ovim glavnim problemima. Evo ja sam spreman do podne da ostanem. Gospodine Šešelj,
Kurti je juče... Ja sam spreman do pobjede. Kurti je juče ili prekjuče, odnosno njegova centralna banka, donala jednu veoma opasnu odluku po Srbe, da ukine taj platni promet, što je i predsjednik Vučić najavio u Davosu. Koliko je to opasno po Srbe? Šta to znači? Sve što radi Kurti veoma je opasno po Srbe. Dobro. Ali napokon treba Vučić posle jednog takvog poteza, kad nije ranije reagovao oštro, da reaguje sad. Na koji način? I da kaže, nema pregovora dok se ne vrati to, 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 dok se ne vrati to. Dobro. A on je svaki put popuštao pa išao na pregovore. To više ne sme da radi. Ako se ukine platni promet, nemaju sad profesori plate, nemaju lekari plate, medicinske sestre i mnogi drugi u vitalnim službama. I nema kud, treba da se kaže, nema sada više ni razgovora, ni pregovora. Dok se ne formira zajednica srpskih opština, dok se ne vrati srpska vlast u ove četiri severne opštine, dok se ne vrate srpski policajci u službu i tako dalje. Dobro. I dok se ne povuku sve ove njihove baze što su i u međuvremenu zidali na severu Kosova i Metohije. Ostojiću, da li je po tebi ovaj potez na neki način... Što nisi zvao Čedomira Stojkovića? Imaću i pitanje za njega. Proterivanje Srba sa Kosova bez oružja. To jeste pokušaj da se oteža Srbima život. Dobro. Ahtisarijev plan predviđa da se srpske institucije na Kosovu, odnosno kosovske institucije, gde su Srbi većina, školstvo, zdravstvo i tako dalje, finansira iz Srbije preko trezora Kosova, zajednica srpskih opština koja će se formirati, imaće svoj račun, Srbija će uplaćivati i novac Prištini, a Priština će taj novac prebacivati zajednici srpskih opština i tako će se u budućnosti finansirati institucije. Zbog toga mislim da će se ovaj potez, da se ukine tako brzo platni promet u dinarima, odložiti za vreme kada se bude formirala zajednica srpskih opština i tome ćemo biti svedoci sledećeg dana kada iz Brisela budu rekli Kurtiju, kada formiraš zajednicu srpskih... Misliš da to znači da Kurti preti praznom puškom? Kada formiraš zajednicu srpskih opština... Nije prazna, sad je puna puška, on postiže cilj. Traži oružje. Kada budeš formirao zajednicu srpskih opština, onda će se institucije školstva i zdravstva... On to neće nikada uraditi, to stalno odbije. Onda neće biti primljen u Savet Evrope, a cilj mu je da bude primljen u Savet Evrope. A već spremaju prijem. Treba Srbija što pre jasno da kaže... Ako se otpadničko Kosovo primi u Savet Evrope, da će Srbija automatski napustiti Savet Evrope. Moram da te podsjetim zadnje tačke Briselskog sporazuma u kome kaže da nećemo sprečavati Kosovo u njegovim evropskim integracijama. Ma u kojim to? Pa to je Savet Evrope između ostalog. Ma gde bre, šta pričaš? Gluposti, toga nema u briselskim sporazumima. Ima, ima. Prvo, posljednja tačka pročitaj. Briselski sporazumi, kako glase, podrazumevaju da bi Kosovo u sastavu Srbije ušlo u Evropsku uniju. Dobro. Ja sam tako to pročitao. Kad pomenu Evropsku uniju... Ja sam ti odgovorio. Jesi. Hoću da... Jesi zadovoljan odgovorom? To sad, da li sam zadovoljan, ne smijem da mu kažem. Ali postavit ću mu pitanje koje on ne voli. Ruski šef diplomatije Lavrov rekao je doslovce da bi Evropska unija trebalo da se stidi i da se nad Srbima iživljavaju kad se govori o kosovskim problemima. Rekao je da Evropska unija sada menja postojeće sporazume u korist Prištine, a na način da Srbi na severu Kosova i Metohije nemaju nikakve prava. Jel se slažeš sa ovom izjavom? Ne slažem se, zato što Srbi na severu... Šta, ovo nije tačno? Ne. Čija je to izjava? Sergeja Lavrova. Da, jel mogu da te podsjetim da po Kumanovskom sporazumu i rezoluciji 1244 sever Kosova se ne razlikuje od ostatka Kosova. Teritorija Kosova... On govori o nečemu drugom, Zorane, govori o iživljavanju i menjanju politike. Pa ne zna, pa pominje sever Kosova, a neće da kaže... Govori se o mogućnosti povratka... Do 1000 naših vojnika i policajaca tamo, pa ne dalje. I treba obnoviti taj zahtev, treba ga stalno obnavljati. Eto. Dobro.
Eto, da. Eto, obnovite ga. E, idemo dalje sa pitanjima. Gospodine Šešelj, sećate se čuvene, ajde da ne kažem, ja ne smem kao novinar da je okvalifikujem, ali vi ćete verovatno reći... Ali smeš da citiraš pogrešno Lavrova. Ne, Lavrov nije pogrešno citiran, Zorane citiran je, znaš kad citiram, on da citiram je. Od A do Š. On, na primjer, kaže da rezolucija 1244 garantuje da Kosovo deo Srbije. Dobro, a u stvari sad... garantuje da Kosovo... Zorane, samo nemoj mi da mi pominješ sad. Nije tačno, garantuje da je sastavni deo sad. Nije tačno. Kako ocenjujete izjavu Davida Camerona? Znači, a što moraš da citiraš nekoga? Pa moram da citiram zato što su to izjave... Jel možeš da postaviš pitanje bez citata nečije? Ne, ja sam voditelj. Sad si mi dao da sam voditelj, a ti si gost. I umjesto da si ispod stola pa da možeš malo i da odspavaš i se ovde... Da je Srbija... Postavljaš kao Čedomir Stojković. Gospodine Šešelj, da li je... po onome što kaže David Cameron, Srbija proksi država Rusije. Pa to je izmišljotina i to je podvala od strane Davida Camerona. Dobro. Srbija je nezavisna država koja ima vrlo prijateljske odnose sa Rusijom. I zadržat će te odnose. I Vučić je sam potvrdio da će zadržati te odnose. I u Ruskom domu je rekao. I da ne misli da zavodi sankcije Rusiji. Dobro. I kad prigusti, kad god prigusti, Rusija je tu da pomogne. A što se tiče ovog Camerona, to je propali političar. Doduše, ja sam jedna vrsta propalog političara, a njega su posadili ponovo za ministra. Jer se Velika Britanija nalazi u haosu. A ti ćeš teško biti ministar, je li tako? Ja više neću biti ministar, ali ću znati da zapržim čorbu mnogima na srpskoj političkoj sceni. Mnogima. Dobro. Sad da se vratimo. Sedam najpoznatijih ludi vladara. To sam obećao da ću vam dati vreme. Ma neće, prolazi vreme. Ne brijte, imamo vremena. Evo, sad su vesti. Jesu 10 vesti? Kad vam ja kažem... U 10 su vesti. Jesu. Još 7 minuta i do 10. Evo, moram još ova dva čitanja da vam postavim. A što hoćeš da pročitaš te sedam? Pa da ti pokažem šta je. Ne, ali evo, nešto opet iz istorije. Mnogo je važno ovo što hoću da vas pitam. A jel mogu ja o Cameronu? Slušaj. Možeš i ti od Camerona. Šta misliš da je bio čovjek u pravu? I kad je vladaj lud, a nasledstvom dođe na presto, nemaš načina da ga smeniš, moraš da ga ubiješ. Ali evropske parlamentarne monarhije, njihovi vladari nemaju vlast. Vlast je u vladi. Ali su oni šefovi država. Oni su formalni šefovi država. Ali nikakvu vlast. I što je najvažnije, oni su neodgovorni pred zakonom. Šta god da urade, oni ne mogu odgovarati pred zakonom. Dakle, oko izjave Kameruna da je Srbija ruski proksi. Uopšte nije bitno da li jeste ili nije. Kako nije bitno? Ja lično mislim da nije. Pa što ne kažeš da je Kamerun lažo? Sačekaj. Ali je za Srbiju mnogo nezgodno. Ako takva percepcija postoji u Londonu, u Berlinu, u Parizu. Znači, u politici iluzija je realnost. Dakle, iako nije tačno, a ovi drugi misle da je tačno, to nije dobro za Srbiju. Britanci su još u 19. veku proklamovali da su Srbi mali Rusi na Balkanu. Šta pričaš gluposti? Da se u so pretvorimo, ne možemo ubediti ni Engleze. Zato što smo imali rusku agenturu na vlasti. Ni Amerikance, ni Nemce. Imali smo rusku agenturu na vlasti na čelu sa Pašićem. A imali smo, rusku agenturu. Moram da zakuvam, gospodine Šešelj. Pomenuli ste tri puta, dozvoli Zorane, pomenuli ste jednog beogradskog advokata koji je juče ili prekjuče A zašto pominjaš nekog ko nije ovde? Što da ga ne pominjam? Ja sam ga 10 puta pomenuo. To su objavili svi meni, on ga je pomenuo. Ja tebe poredim s njim. Hoćeš da i ti ideš? Kako komentarišete njegov potez da ode u prekaze, da boravi u prekazama? Ja mislim da bi mogo i Zoran Ostojić da ide da položi venac na grob Adema. Ne, da položi venac, ok, on je položio venac na grob devojčice. Ali ja imam pitanje, zašto ne položi venac na grob Milice Rakić? Ili onih žrtava u Bratuncu, u Kravicama. Zato što je notorni izdajnik. Ontološki izdajnik. Ontološki izdajnik. A koje ti je to krivično delo? Koje je krivično delo? Da, izdaje. Jel ima to krivično delo? Ima. Ema, Vojislav. Ima. To je staljinistička diskvalifikacija. To ste vi komunisti od velikog neumrlog Staljina. Da, da. Uzeli i...
Da, da. Tutnite po tome. Pa on je, neumeli jer je pobedio Hitlera, slomio Hitlera. I da ga on nije slomio, Amerikanci i Englezi ga nikad ne bi slomio. Ja mislim da i ovaj drugi republikanac, zločinac, nacionalsocijalista Adolf Hitler je također taj izraz koristio. Nije bio republikanac. On je ukinuo republiku i proglasio se Führerom i na referendumu dobio 90% nemačkih glasova da bude Führer. Dakle, to izdajnik. Bez ograničenja u državničkim ovlašenjima. Izdajnik, to je ostalo od ono... Komuniste, ajde kaži. Pazi, od komunista, ali sorta staljinista. Pošto ih ima i titoista. Dobro, ajmo... Evo, na primjer, Voje je bio titoista, je li tako? Završavamo, evo da vidimo šta mislite o potezu... I moj otac nije podnosio tita, nikada. Šta mislite o potezu Evropskog saveta, od koga je opozicija mnogo očekivala, a oni juče rekoše da je sve bilo u redu. Nije to Evropski savjet. Savjet Evrope, izvinjam se. Evropski savjet je nešto drugo. A šta je bilo radi drugo? On je... Najveće telo Evropske unije. Dobro, ovaj nema pravo da odlučuje, nego samo da savjetuje. Evropska komisija ima najveća formalna ovlaštenja, to je vlada. Oni su juče rekli... A savjet je nad vladom, ali... Savjet Evropske unije je najveće telo. To su šefovi država i vlada. Evropska komisija ima operativnu vlast. Kako ocenjujete taj izveštaj u kome su oni rekli, evo citiram doslovce, da su fundamentalne slobode poštovane, kad je reč o izborima 17. i da je još jednom pohvaljena izborna administracija. Čekaj, ali ko je sumnjao u to da su fundamentalne slobode poštovane? Sumnja opozicija, ona je uputila pismo. Pa to je prozapadna opozicija, izdajnička opozicija. Čim je nešto prozapadno, to je patriotsko. A onaj ko je za Putina je izdajnik. Da, da. Putin bombardovao, ili nas je Zapad bombardovao? Definicija patriotizma koja će važiti u budućnosti. Jel nas Putin možda nekad bombardovao? Važiće u budućnosti. Jel nas ikada Rusija bombardovala? Staljinisti kolo vode, oni u principu zavode narod i prodaju im ruske interese kao srpske. Normalno, zato se srpski ne osmaruju. A Srbi su glupi pa nasedaju na to, je li tako? A sada navijaju da Srbija nastavi putem kojim je išla 90. godine putem Belorusije, da bi se završili poslovi koji su ovde ostali nezavršeni oko Bosne. U savez sa Rusijom niko nam neće oduzeti Kosovo. Okupacija je privremeno stanje, a ne trajno. Bez priznanja Srbije nema nezavisnosti Kosova. I nema prijema Ujedinjene nacije. Vidi, Vojislav, ovako. Zorane, imam jedan predlog. Ako je gospodin Šešer raspoložen. Ne, imamo ovi sedam ludi vladara ovde. Ne možemo da donosimo odluke u ime drugih gostiju. Ne, u ime drugih gostiju, ja samo hoću da pitam kao vodite da sada prekinemo diskusiju i da najavimo vesti, pa da posle 10 Vojislav Šešer ostane kao gost i da završimo ovo. Zašto ne? Čekaj, imamo sedam najpoznatijih ludi vladara. Ne. Imamo druge goste. E, imamo Ludviga drugog Bavarsku. Ali imamo 30 sekundi do vesti. Izgradio tamo ogroman broj dvoraca. Koga to interesuje, ja se slažem. Jel tu Milošević među njima? Ne, ovo je kralj Ludvig drugi Bavarski. Ne, ali među sedam nema Milošević. Eto opet on, Miloševića. Milošević je kao junak poginuo u Hagu. Imao je mnogo grešaka. Zahvali se. Imao je mnogo negativnih poteza. Ali se junački držao u Hagu. Moramo da završimo.